prvo bi čestitao Partizanu, mislim da je puno više želeo pobjedu. Na kraju krajeva ovu utakmicu igrao, nažalost, na našu puno bolje i da je na kraju zasluženo pobjedio. No, imali smo neke prilike u prvom poluvremenu, čak jako zrele, tako da možda da smo dali taj gol, možda bilo sasvim drugačije. Imali smo jedan veliki hendikep čim nam je Vandro izašao, znači mi smo izgubili tu kreativnost, tako da mogu samo čestitati Partizanu na borbenošću, jednoj pravoj muškoj utakmici, da su više i poželjeli nego mi, znači nego moji igrači, da su na kraju zasluženo pobijedili. Ne bi nikako drugačije. Ja mislim da je bilo prvo poluvreme sasvim solidno. Nisam htio sada, pošto je moj kolega rekao da nas je totalno odigrao, ja se ne slažem. U prvom poluvremenu mislim da smo mi imali isto 200% šanse, ako se ne varam, ili možda grešim. Ja mislim da smo i mi imali. Znači da se dao gol, da bi bilo sasvim drugačije tok igre. Mislim da smo dobro igrali, ja sam rekao sve smo igrali dobro dok nismo počeli napucavati loptu, dok nismo od pozadja počeli da grešiti. Znači, recimo, Tošić danas je pogrešio jedno 75 lopti, dao se njima. Onda Adi uđe, da njima lopte. Čos jedno 75 puta duge lopte, to što je on htio. On nije htio da mi igramo pas igrom, jer tako jednostavno on je htio da nas gori, da mi napucavamo, što je i postigo. Ali mi smo imali puno vremena, niko ih ne napada i mi smo napucavali lopte. Tako da ne bi promenio. Ja mislim da se Evandro nije povredio, da bi mi imali, isto bi igrali, tako da bi možda bilo sasvim drugačije. Ali to nije bitno. Ja samo hoću da čestitam još jedan puta. Oni su bili, više su želeli. Znači, bili su čvršći, agresivniji. Ništa nisam ni bolje igrali, nego agresivni. Tako je sam ja vidio. Više su želili i zato su pobjedili. A to je moje neko mišljenje. Možda moram pogledati još jedan put utakmicu, kako kažu svi, pa da ti kažem ono definitivno kako sam vidio. Makar vidim da se prvo polje nije bilo loše. Pa dobro, ja sam već i o tome već i prethodnih dana pričao da sigurno da će nam faliti naši navijači. Ali ja ne mogu to ništa u tome. Sigurno da nas u jednom trenutku falilo, ali nismo mi zbog toga sad izgubili, ali možda bi dali jedan sigurno još jedan vjetar u leđa, da bi možda dali više, ali sve u svemu nije to razlog što je Crvena zvezda izgubila.